21 čas 12 minuta, kako je bilo najavljeno u 21 čas, okupljenje ispred Doma kulture i protestna šetnja ulicama grada do Golemog mosta i nazad. Međutim, ovdje vidimo desetak ljudi okupljenih bez ikakvih obeležja stranačkih. Juče je bila i zastava, večeras je nema i ne znam da li će uopšte krenuti u najavljenu šetnju. Vidjet ćemo. Desetak ljudi okupljeno. Mada vidite da su sada tu i dve zastave Republike Srpske. Ali se kažem ti sigurno da opisujem. Za našu decu.